Barnjak. Piše. Cveta priča. Ja sam dobio neke informacije i poruke. Kako sam tako? Ne, nema više. Desno. Odnos tebe i tvoje čerke zahladnao zbog toga što je tebe sadašnja tvoja devojka tukla, povređivala. Ti si sam to kačao tada storije, krv, makaze, ja sam neko, neko. Ali sam nije baš to toliko rukao. A bit ću i ja vođa. Ti si bio deo svoje serijalike i ja sam ovdje. Ali sam ispratio, te pratim godinama na Instagramu. Koga? Da je policija dolazi, to sam ti pre nekoće pitao tu, sve se to napolju zna, stalno to izlazi. Ima li bude. Da si dobijao batinu od sadašnje tvoje djevojke, te bola makazama, ne znam, ajde evo ti ispričaj, evo. A da je to razlog što se tvoja će nema što će dobiti. Evo ti ispričaj, možda je ovo istina. Sad kad neko. Sve lepo se. Kad se završi sve lijepo, kao da te ništa dotrpuje. Pa ne, krivo bi ispala malo kvarna, zato što ja je gotim i zato mi je žao. Imaš blomeni čizme, boli. Imaš blomeni čizme, boli mi moj kurac. Mada šta? Nisu neki, ali... Aha. Dobar sam za jahanje. Šta fali čizme? Šta se to biši? Brate. I, ne divim. Hmm? Ajde, jednom to živim. A ne vaj, su kje realiti. Ali ne bi ja tako reagovala da je ne gotim, razumiš? Ne.